Regata je manje Imaš ti, nemoj da kurs, jer ti brod ima i povlačenje, znaš. Koje? Kamera. Evo šta kupilo, šta tu neko izađe, Horvatinčić sad, evo njega jebate. Šta bi da? Vedra imamo prvi njega. Aha, onda on dolje mu ova puši kurac, niko ne zna šta se događa. Mi bi njega pregazili, evo nas. Ajmo samo. Glavno mu skroz pusti, a prvo mu moraš patarac tamo pustiti. Tamo tu da, skroz ga otkači. Ne, dobro, pušti ga do križa. Da, da se ideš spušta dobro. Sad vidi dok ideš, ne da te zajebe gore. Gledaj gore sad kazaljku. Ne možeš još.